budžetski fond za lečenje oboljenja, stanja ili povreda koje se ne mogu uspešno lečiti u Srbiji. Ono što je bitno, fond od kako je osnovan 2014. godine, do sada je 294 dece preko ovog fonda otišlo na lečenje u inostranstvo. Moram da naglasim da neka deca su išla i više puta. Da je doneta odluka i plaćeno za 865 dece da se urade analize koje ne mogu da se urade u Srbiji, da se urade u Evropi i u svetu, i da je doneta odluka da se 95 stranih stručnjaka plati da dođu u Srbiju da pomognu našoj deci da ih operišu ili da ih leče. Od 2014. godine do danas u te svrhe potrošeno 20 miliona evra. Grad Novi Sad nastavlja praksu